Ok, ovo snima, ja valjda imam neki flomaster koji piše, ne snimam sigurno, samo treba da ih nađem. I to je to, ove nedelje sam malo manje smoren sa, zaboravio sam nešto po običaju, dakle da dopunim svetlo. Evo mala dopuna svetla, imao sam manje gužve sa administracijom i sličnim glupostima, tako da mogu da radim ono što mi je posao, da držim nastavu, pa sam rešio da snimim malo napred. So, format konverter sa dva tranzistora je još jedan od mojih omiljenih, što je u korist moje štete, jer uglavnom konsultanti rade špelovanje snabera, a pošto se meni to ne radi, onda rešavam problem tako što D1, D2 stavim koje odrade snabovanje. Međutim, polako. Prvo, ubili smo prenapone i napravili smo novu strukturu. Struktura je, za razliku od onoga što imate u skripti je ovde prekidač, ovde prekidač, ovde dioda, makes no difference, ista je stvar potpuno. Dakle, u pitanju je struktura koja je potpuno ista kao flyback sa dva tranzistora sa primarne strane, međutim, sekundarna strana je različita i različit je transformator jer se različito opterećuje i različito se pravi transformator za forward i flyback, o čemu će biti reči posle vaše kolokvijuma, pošto nemam časova do kolokvijuma da pređem ono što hoću. Što je sada naše pitanje? Da nacrtamo dijagrame koji opisuju ovaj konvertor. I tu će biti svega i svačega, algebarskih degeneracija, beskonačno rešivih kola, to jest kola koji imaju beskonačno rešenje itd. Dakle, šta je ovo od prilike pola vaše? Ovde će biti S1 i S2 koji se sinhrono uključuju. Ovde će biti D1 i D2 koje happen to be istovremeno da provode. Dakle, ako ne verujete, onda nacrtate D1 i D2 pa crtate posebno. Onda imamo diodu D3, koja je priča za sebe, i sa njom će biti muke kao što je bilo kod običnog forwarda. Onda imamo D4, koja nije ništa problematična. Onda imamo najvažniji napon na konvertoru 1, dakle to će biti napon na magnetizacijone induktivnosti, VLM. Evo ga, on će bude malo pozitivan, malo negativan. Onda imamo struju magnetizacijone induktivnosti ILM. Ona neće biti mnogo pametna, mnogo zanimljiva. Onda imamo napon na kalemu, VL. Dakle, uvek su vam naponi na kalemu kad koristite linear ripple aproksimaciju jako važni. Onda imamo struju kalema IL. I ja ću podrazumevati continuous conduction mode. Možete zamisliti užas da nemate continuous conduction mode, kako bi zabava mogla da nastane u kolu. Dakle, struja kalema IL. E, da, dobro sam spomenuo to. A šta će da bude ako je DCM? Dakle, to će biti mali misalni eksperiment posle, koji da nisam držao predavanje mi nikada ne bi pao na pamet. Dakle, IL, evo ga IL, evo je horizontala, ok. E sad šta imamo? Imamo VS1, VS2, VD1, VD2, četiri komade. Evo ga, VS1, VS2, VD1, i sad treba da puzim da bih nacrtao VD2. Mnogo su niske ove table. Nažalost, jedan naš pokojni dekan nije više sa nama, inače sam voleo na te teme da pravim viceve na njegov račun, koji su potpuno suprotni od onih koje bih mogao da napravim za sadašnjeg dekana. Te, jer postoji visinska razlika. Te. Ok, to smo završili. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar je, inače te viceve sam preuzeo od Caja, da ne bude da sam ja jedini krivac. Mislim, Car je bio vrlo ovako inventivan kada je trebalo da pravi viceve. Dakle, to su naponi na primarnoj strani. Šta mi dalje treba? Treba mi IS1, IS2. To IS1 će happen to be isto kao IS2. Dakle, da napišem IS2 isto vreme. Onda, ovde ću da napravim ID1 i ID2, da uštedim malo na prostoru. Onda što imamo dalje? Imamo ID3, ID4. ID3. Kad sam već pisao struje, da nastavim sa strujama, ID4. Pa ovde će mi biti potrebno VD3, VD4. VD3. VD4. Jer dobro izgleda cela stvar, i onda šta mi još treba? Treba mi struja kondenzatora IC, za koju manje više znamo napred šta će da ispadne, ali ajde red da radi da je nacrtam. I to je to. Dakle, ovo su sve vremena, T, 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 T.
ovdje imam 2 cm prostora da pišem neke komentare i to je otprilike to. E sad, gdje smo? Ajde da začnemo prvo periodu prekidanja. Mi radimo samo ustaljeno stanje, dakle to je glavna tema energetske elektronike 1, sporedno sam samo pomenuo tranzijente. Tranzijenti se u energetskoj elektronici 2 uče kako treba i to je posebna priča koja zaista zahteva mnogo više vremena nego steady state. Dakle, evo nas ovdje vertikala i ta vertikala je TS. I ovdje će da bude TS i ovaj TS koji je kriv ću lepom krpom da popravim oznaku. Evo je, tu smo. To je to. E sad, duty ratio, DTS. DTS stavite negdje opet da je između trećine i četvrtine i trećine. Dakle, otprilike ovdje negdje. Sigurno nemojte da stavite da vam je DTS jače od 0.5, jer neće moći da bude jače od 0.5. Dakle, ovdje je DTS. I ovdje će biti DTS. Ja sam rekao da Grimson i Gutak, koji drže programiranje 1 na MIT-u, namjerno ne daju beleške za predavanja, zato da bi studenti hvatali beleške, jer se kad vam prođe kroz ruku, to uči. Isto tako, ne možete vožnju da naučite tako što ćete gledati nekoga kako vozi. Ja vam savjetujem da vi probate da nacrtate ove dijagrame sami. Ne morate sada, ne morate da prepisujete ovo što ja radim, naravno, nego je poenta da odslušate šta je, pa onda probate da vi rekonstruišete celu stvar, šta se događa i kako se događa, bez da slušate predavanje. To bi bila prava stvar. I to bi mi interesovalo da vidim kako ide. Ok, tu smo. Dakle, imam template i sad treba da popunim ovaj strip sa desne strane i da počnemo. Prva stvar je S1, S2. Moj ćef ih uključuje. Za S2 mi treba high side driver, za S1 mi ne treba high side driver. To me košta, košta mi to što imam još jedan prekidač, međutim, nadam se da će benefiti da mi preskoče cenu, jer da mi preskoče cenu, niko nikad ne bi pravio ovaj konflikt. Dakle, evo šta imamo od nezavisnih prekidača kako se uključuje. ILM, ono što je bilo kod forwarda, pretpostavit ću i ovdje. Počinje u nuli, završava u nuli. Počinje iz nule, ravne, završava ravno u nuli. A ne, ne završava ravno u nuli, pardon. To će biti TS minus odziv, dakle, bit će potpuno drugačije. Dakle, da popravimo sada to časkom. Evo ga. To je to, popravljamo. E, vidimo dalje. I jel, continuous conduction mode pretpostavljen, discontinuous conduction mode to be diskutovan. Počinjem sa I nula, završavam sa I nula, pošto u pitanju ustaljeni složeno periodični režim. Sve ovo ostalo nema nikakav početni uslov. Početni uslov na kondenzatoru neću ni da crtam jer je napon na kondenzatoru smatran konstantnim. Još uvijek ne znam koliki je taj napon, ali se nadam da ću kroz analizu saznati koliki je taj napon, a bit će N puta D puta V in, isto kao kod običnog forward konvertora. Ok, to je to. Ajde sad vidimo što će se desiti kad zatvorimo S1 i S2. S2 zatvorim, dođe mi V in na D2. Super, ajde ovako. Dakle, šta će bude sa D2? D2 neće da vodi. Isto tako, kad S1 zatvorim, D1 neće da vodi. Dakle, D1, D2 izvesno ne vode, da ne napravim grešku kao juče što sam napravio. I to sam završio. Koliki je inverzni napon na D1 i na D2? Gde je? To je VD1, inverzni napon je VIN. Tako, VIN. Koliki je napon na VD2? Evo ga opet VIN. Ok, i to smo završili. Da vidimo šta se događa kad zatvorim S1 i S2. LM naravno se oznaka nalazi na potpuno idiotskom mjestu. Ne mogu da krije drugi, ja sam je napisao. Dakle, ovdje će biti LM. Sad treba nekakvim mikropisom da napišem. Naprimjer, gdje mi je najomiljeni narandžasti flomaster koji ne koristim, pa je zato upotrebljiv. Evo ga ovdje, plus, minus, koliki će da mi bude VI? Zatvorim S2, zatvorim VI. Koliki će da mi bude VLM? Biće VI. To je ono, kad mislite brže nego što pričate. Obično ljudi pričaju brže nego što mislim. Dakle, VIN je na LM-u, evo ga. A rezultat toga je da će ILM da mi raste linearno od 0 do IN. To je to. Ok, to je prvi segment. Hajde da označimo prvi segment. Znači, S1 je 1, S2 je 1, da pišem tako sada da bude označavanje u duhu digitalne elektronike. D1 je 0, D1 je jednako 0, D2 je jednako 0. Šta će bude sa D3? Moram da napišem. Šta će bude sa D4? Moram da napišem. Ono što za sada znam, to je da je VLM jednako VIN. I znam, jer mogu rutinski da rešim tu diferencijalnu jednačinu,
da mi je struja IM jednaka VIN kroz LM puta D puta TS. I tu ću morati da ispraznim negde, da mi ne bi negde tokom periode, da mi ne bi otišlo jezgro za sićenje. Dakle, to sam završio. Ok. Ako je VIN na, sa plusom na tački, sa plusom na tački ovde će da bude NVIN. Diode D3, D4, nalazim se u Continuous Conduction modu. U Continuous Conduction modu sam, ako mi je striktno IL strogo veće od 0. Ako je strogo veće od 0, mora da vodi bar jedno, D3, D4. Ne mogu obe da ne vodi. Pošto NVIN je pozitivno, vodiće D3, neće da vodi D4. Sad da pazim da ucrtam kako treba da se ne ponovi greška od prošli put. Evo ga D3, evo ga D4, ucrtam. Dakle, ova šlajfna je završena negde. Ako je to tako, koliki mi je naponak alemu? IL je ovde, dakle VL je plus minus, NVIN minus VOUT. Minus. NVIN minus VOUT. To smo završili. Šta se događa s IL-om? Raste zato što je VL pozitivno. Kako raste? Raste linearno zato što je konstanta. I ovde ćemo da dođemo do I1. Šta ja znam? Znam da je VL jednako NVIN minus VOUT. Takođe znam da mi je I1 jednako I0 plus NVIN minus VOUT kroz L puta D puta TS. Dakle, sve je potpuno poznato iz onih osnovnih konvertora, nema potrebe da izvodim detaljno elementarnu teoriju električnih kola. VS1 vodi prekidač na 0. VS2 vodi prekidač na 0. Dakle, to smo završili. Dakle, prva šlajfna je završena u prvoj koloni. Ili, dobro, keep it as you like. Ili prva kolona u prvoj šlajfni. Dakle, to smo završili. Šta je sa IS1? IS1 i IS1. IS1 i IS2 su iste struje, zato što D1 i D2 ne vode. A te struje se sastoje iz ILM i struje primara, IP. Okay. Ajde vidimo kolika je struja primara. 1 puta IP, referentni smer ulazi u tačku. Jedno bi trebalo da uzmem da definišem šta je plus za uvek, dakle da bude recimo plus ulazi u tačku. Znači D3 izlazi iz tačke, znači bit će minus N puta ID3 je jednako 0. Odakle, šta je IP? IP, struja primara idealnog transformatora, je jednaka N puta ID3, što je jednako N puta IL u ovom našem slučaju, zato što je ID3 jednako IL, pošto D4 ne vodi. Ok? Dakle, Kirchhoffov zakon za struje za ovaj čvor. Ok. Dakle, a da idemo sad prvo da nacrtam ta ID3. ID3, evo ga, počinje se I0, završava se I1. Nije na ovakvom mjestu i jedan, pa bolje da ga obrišem sada nego da ga obrišem posle, kada budem morao da docrtam još jednu liniju, dakle neka I1 bude ovde, I1. Ovde piše 0. To smo završili. ID1, ID2. Te struje ne teku, prema tome to mogu odmah da nacrtam da su 0. ID4 je na 0 i to mogu da nacrtam. Zgleda da bolje ja brišem tablu nego kad... Ok, VD3, VD4, ajde vidimo šta vodi. Vodi D3, dakle VD3 je 0, pošto je to kao idealna dioda. VD4, pošto je ovde napon 0, onda je VD4 NVIN. Mogu i njega da nacrtam časkom. NVIN. Strujom kondenzatora uopšte neću da se bavim dok ne dođem do kraja. Kad dođem do kraja, onda ću da izračunam tu struju rutinski i već smo je računali puno puta. Ok, što je ostalo? IS1 i IS2. IS1 je jednako IS2. IS1 je jednako IS2, što je jednako dve komponente. Jedna je struja primara plus druga komponenta ILM, što je jednako N puta ID3, a ID3 je IL plus ILM. Dakle, šta imam? Ovo pomnožim sa N i na to dodam ovo. Prima tome, IS1 i IS2 počinju sa N i 0, završavaju sa N I1 plus ILM. I linearno raste kao linearna kombinacija dve linearne funkcije. Dakle, ovde je sve linearno. Pošto su prekidači isključeni for the rest of the period, dakle, nemam šta da mislim više njima, ja uzmem ovde, nacrtam ravnu crtu na nuli, ovo je baš jedna ravna crta, je baš je na nuli, i evo ga, ovde će da bude N i 0, ovde izvučem jednu vertikalu, ovo malo podebljam da bi bilo debelo kao i ovo što je slučajno ispalo debelo, i evo ga, i S1 i S2 su završeni. Kao što su S1 i S2 završeni. Dakle, to je gotovo. Ok? IC je jedino ostalo,
i sad smo završili posao. Sad izvučem ovdje malu crtu i ovdje sam izvukao malu crtu i drugi segment počinje sa D3, šta je bilo sa D3? D3 je bilo 1, D4 je bilo 0. Dakle, to sam zaboravio da vam upišem. Sljedeća stvar je S1 postane 0, pa onda S2 postane također 0, pošto sam tako odlučio, dakle, njima upravljam, ja odlučujem kada su uključeni, kada su isključeni. Sljedeća stvar je šta se događa sa diodama. Dakle, isključen, ILM mora negde da teče. ILM mora da teče, ako ide kroz primar transformatora, to je negativna struja primara, i to će da bude struja koja ulazi u netačku, a koja izlazi iz tačke. Da bi izlazila iz tačke, mora negde da ulazi u tačku. Gde može da ulazi u tačku? Jedina šansa je drugi namotaj, jer nema trećeg. Ali tu će dioda D3 da blokira bilo kakvu šansu ulaska struje u tačku. Prema tome, struja magnetizacije mora da se zatvori kroz D2 i D3. Dakle, nikakve šanse... D3, Bože. Kroz D2 i D1. Tako. Dakle, jedina šansa za zatvaranje struje magnetizacije je na ovu stranu i diode D2 i D1 vode. Ok. Diode D2 i D1 vode. Šta se tad događa? Pogledajte, VIN će da ostane VIN, ali će plus i minus da promene strane. Ja sam prebacio provođenje sa prekidača na diode. Dakle, plus će da dođe, evo ga ovde na netačku, a minus će da dođe na tačku. Ta izmjena će da napravi istu takvu izmjenu na sekundaru tog transformatora koji srećom ima samo dva namotnika. Dakle, ovde će da bude plus NVin, ovde će da bude minus NVin. Sad već imamo puno toga. Dakle, D1 mora da bude jednako 1 da bi se praznila magnetizacija. Onda D2 mora da bude jednako 1 iz istog razloga. D3 neće da vodi, zato što je inversno polarisana. D4 će da vodi, zato što mora negde da teče struja kala. Ajde da ja to ucrtam časkom. Sad, koliko ću ja to da ucrtam časkom? Sad ću da samo prvo naznačim to. Dakle, D1, D2 vode, počinju da vode. Onda, dioda D3, šta je sa D3? D3 je ova dioda ovde, dakle, ona neće da vodi. Evo, počinje minus sa nevođenjem. Dioda D4 će da vodi, to će da vodi do kraja, pa ću da je nacrtam skroz da vodi do kraja. A zašto ja to znam? Pa znam zato što znam već rešenje, jer sam pravio konverter puno puta. I onda mi je jednostavnije, a za ove ću da ostavim malo misterije do kada će oni još da vode, ne vode i tako da. Dobro. Koliki je napon na magnetizaciju induktivnosti? Ovde ga greškom nisam označio, bio je VIN. I kada su provele diode, napon na magnetizaciji je pao na minus VIN. Super. Ovo nam već puno toga govori. Šta nam govori? Govori da ja sam ovde nahvatao flux linkage koji je VIN puta DTS. Koliko ja treba da praznim kalem da bi mi se struja vratila na nulu? Ja ga praznim sa istim nagibom, samo suprotnog znaka. Dakle, ovde, ako je DTS, ovde je nula, ovde će biti minus 2. Opet ja mislim 6 koraka napred, prvo ne može da bude minus, a drugo bit će 2 DTS. Zašto? Zato što će, evo ga ovde, biti, ako je ovo DTS, ovde mora opet da bude DTS, da bi ove dve površine bile jednake. Dakle, to je običan volt second balans. I tada, u tom trenutku, a taj trenutak je važan, a njega uslovljava prolazak kroz nulu struje magnetizacije, tada prestanu da vode diode. Dakle, ja sad izvučem taj trenutak, evo ga ovde, i evo ga ovde, i ovde ga preslikam, dakle to otprilike ovako, dakle otprilike ovako, evo ga. I označim taj trenutak kao 2DTS. I ovde će biti 2DTS. Dakle, do 2DTS će da mi vode diode D1 i D2. I to sam završio. Ok? D1, D2 vode do 2DTS. Može. To je gotovo. I onda prestanu da vode. Šta će se desiti posle, sledi priča. Šta se događa s diodom D3, do tada izvesno neće da vodi. Diodu D4 sam već završio, nemam šta da pričam oko njega. Dakle, to je to. Dobro. Ajde sada da ucrtam ostalo šta se događa dok diode D2 i D1 vodi. Šta je sa VL? VL je NVin ovde u minusu. Dioda D3 zakočena, ona mi odvaja levi deo kola. Dakle,
VL je samo minus V out. Ja govorim tu, minus V out. I on će i posle da ostane minus V out, pa ću ja znajući to da ga ucrtam. Ali još uvek nisam objasnio zašto je minus V out. Tako da ovdje će opet biti minus V out, ali će ovo ostati sa znakom pitanja da moram da dobijem. Ako ovdje je minus V out, onda će pravac spuštanja struje da bude ovakav. Dakle, ovo sam objasnio, ali ovo nisam objasnio, moram da doobjasnim, evo ga. Ovde spustim, ovde podižem ponovo, struju kalem. Ok. Napon na prekidaču VS1, vodim u dioda D1. Nikakav problem, znamo koliki je, vrlo jasno VE. Napon na prekidaču VS2 je opet isto VE. Ovde bolđuje malo vertikala, sad ćemo da je popravimo. Da makar izgleda lepše. Evo ga. Rešio ti jedan balđ, napraviti drugu grešku, ali nije strašno. Jeste strašno. Ne vredi kada je čovjek takav. Hoće da istere detalje. Evo, to je to. Šta je sa diodama? Diode vode. Dakle, dioda vode. I ovde će dioda da vode. Kada prestanu da vode, nastaće problemi kakvi mogu samo da nastanu, ali to ćemo da rešavamo kad nastanu, pre toga nećemo. Dakle, prelaze da pojačam, pojačan prelaz, pojačan prelaz, pojačan prelaz i još jedan prelaz da pojačam. Tako, gotovo. Ok, to smo završili. I ovde treba da pojačam prelaz. Dobro, ID1, ID2. Kolike su struje D1, D2? E, pogledajte. Pošto ne vodi D3, imam da mi je struja primara jednaka 0. Zato što mi dioda D3 ne vodi, ovde imam N puta 0, a ovde će mi biti N puta 0 sa 1, prema tome bit će 0. I onda samo imam IL-a. Dakle, gde su struje ID1 i ID2? One će da ovde počnu da vode struju IN. Ta struja nije mnogo velika u poređenju sa I0 i I1, naravno pod uslovima normalnog rada sa nekim pristojnim opterećenjem. Ako rasteretite skroz konvertor i bude u discontinuous conduction modu, tada sekundarna struja, ta struja kalorna je na nuli i onda je očigledno ILM dominantna struja. Ok, to je to. Šta se događa dalje? Struja diode D3, dioda D3 ne vodi. Prema tome, jedna struja padne na nulu. Evo, struja na nulu. ID4 skoči na I1. I ono što sam vam napisao ranije, ja ću sad samo da spustim ovako, da ovdje idem ka I0. Ono što izvesno znam, to je da će celu struju kalema da mi vodi dioda D4. VD3, gde se dioda D3? Dioda D4 vodi. Dioda D3 je inverzno polarisana sa NVIN. Dioda D4 vodi, prema tome je napone 0. A kao što sam vam rekao, struju kondenzatora neću da fermam dok ne dođem do kraja i to je to. Ok. Šta treba ovde da napišem u jednačinu? Pa ne treba ništa, već sam uradio sve. Dakle, znate da to traje, dakle ovaj segment traje, ovaj prvi je trajao za 0 manje jednako t manje jednako dts, nije manje jednako nego manje. Jer sam tako smislio da mi je zgodno da pišem granice. Onda, ovaj drugi segment će da traje za dts manje jednako t manje od 2dts. I to smo završili. Šta se događa? Znam da je vlm, ip je jednako 0, to sam već rekao, vlm je jednako minus vin, iz čega sam već izveo potrebne zaključke, uključujući i trajanje tog intervala vremena, a vl je jednako minus vout. Nemam baš neke naročite potrebe, da izvodim bilo kakve više jednačine, to je sasvim ok za drugi segment, pošto ste vi već iskusni borci i znate kako stvari stoje. Ok, to je to. I sad dolazi treći segment. U trećem segmentu, pazite šta je, ovaj će da vodi u discontinuous conduction modu, ovaj vodi u continuous conduction modu. Možete zavisiti radost da vam napravim rješenje po kome ovaj u discontinuous i ovaj u discontinuous. To bi tek bila komplikacija, ovaj segment, onaj segment, četvrti segment se javlja. To bi baš bilo onako za računanje puno. Naravno, nisam baš toliko lud da vam to dam na ispitu, ali čisto da znate da se takve stvari događaju, razmatraju, ako su bitne, obično srećom nisu bitne, tako da se ne bavimo mnogo tim.
Dakle, izvršili smo demagnetizaciju i ova sajan, što mi volimo da kažemo cijan boje, iako to nije cijanozna boja, ode, evo je, solidno, još malo ode, eto to. I imam kolo gde mi je otvoreno sve. Dakle, dioda D1 otvorena, S1 otvoren, S2 otvoren, dioda D2 otvoren. Šta se događa sa grafom? Pa krajnje očigledno grafom se raspao. I sad ćemo opet da imamo beskonačno mnogo rešenja, neke ograničenja na opseg dummy variable itd. itd. Međutim, ta rešenja će biti meni lepa, zato što su jednostavnija nego u slučaju flyback konvertora, ne moram ništa da računam na tabli, niti moram da prebacujem prikazivanje na ekran gde ću da vrtim neku VX maksimum ili već nešto za simboličko računanje. I sad da vidimo šta se događa. Prvo, sve bi bilo potpuno normalno kada bi nastavila da vodi dioda D4. Da bi vodila dioda D3, ona bi pravila amper navojke koji bi ovo N pravilo N puta i D3 amper navojaka sa plusom koji izlazi iz tačke. Negde mora struja da ulazi u tačku. Da ulazi u tačku ovde, dosta teško. Zašto? Nema napona koji će da pogure jele. I onda u tom kontekstu ja ću da se pravim lud i da ne nacrtam ništa za diodu D3, jer dioda D3 neće da vodi nikakvu značajnu struju. A posle ću da isfilozofiram isto što sam i kod običnog forwarda isfilozofirao za diodu D3. Dakle, za nju neću da crtam ništa. Ali ono što je izvesno, to je da diode D1 i D2 neće da vode, jer nemaju šta da vode. Dakle, struja magnetizacije je pala na nulu. Izvesno je da će dioda D4 da vode do kraja. Dakle, to je to. Diodu D3 ću da ostavim prazno i da stavim znak pitanja da ne bih zaboravio posle, a poenta je u tome da će ona formalno da bude provodna, što ste već videli, a suštinski neće ovde nikakvu struju. Ali forma je forma, to će da ostavi nekakvog traga na ringing i koje što drugo. Dakle, to neka ostane otvoreno. Ako niste shvatili prošli put, sad vam je dobra šansa da popravite svoje znanje i da shvatite šta se tu događa. Ok? To je to. E sad da vidimo šta se događa dalje. Ako ne vodi dioda D3, nema nikakve struje primjera, imate kalem koji visi u vazduhu. To vam je situacija kao da ja vas pitam koliki je, da ne vodim sada kalemom, koliki je napon, evo ga jedan transformator koji očigledno nije baš lepo namotan, dakle, evo ga, i ovde su neke dve žice koje su izvučene i ja postavljam vam pitanje koliki je napon odavde do ovde. Čim ja držim prste, čekajte, ne vidite, koliki je napon, čim ja držim prste, očigledno napona nema jer bi ja odskaputao negde, da je pod nekakvim pristojnim naponom, u, ovde je bila neka paljevina, reklo mi se, vidite, vidite kako izgleda kada malo previše struje pođe kroz žicu, čekajte. Dakle, ova žica je počela kao crvena, kao ova, a na kraju je završila kao crna. Dakle, u svakom slučaju, koliki je napon, dakle, visi u vazduhu, otvoreno je. Šta se događa? Događa se da je struja jednaka nuli, pa pošto je struja jednaka nuli, čekaj, da pa sam je ovo uzeo. Dakle, struja je jednaka nuli, prema tome, u trećem segmentu imam da je S1 jednako nula, S2 je jednako nula, D1 je jednako nula, D2 je jednako nula, D3 ću mudro da prećutim, pravit ću se političar, D4 je jednako 1, jer nešto mora da vodi struju, 2D ts će biti manje jednako t, što će da bude manje od velikog ts. To je to. I sad vidimo gde smo. Dakle, kolika je struja primara? Struja primara će biti jednaka nuli. Zašto? Zato što D3 ne vodi, a D3 nisam rekao ništa. Dakle, da kažemo da ne vodi, jer nema nikakvog načina da vodi, struja se ovde ispraznila, dioda D3 da bi vodila mora da pogura nešto i da pogura struju kalema, nema napora koji će da pogura, prema tome i P jednako nula. Ok? To je to. Ako je to tako, onda vam je ILM jednako nula. ILM je jednako nula. I ova jednačina je jako važna, jer je to jednačina koja, kao što ste učili u teoriji električnih kola, što naravno znam da niste, pravi algebarsku degeneraciju. Dakle, vi imate karakteristiku elementa koja kaže da je VLM jednako LM DILM po DT. I vi sad očekujete da ćete da dobijete diferencijalnu jednačinu koja će da vam podigne red sistema. Solid, gone. Nema diferencijalne jednačine. Zašto je nema? Zbog algebarske degeneracije. Dakle, VLM će da bude LM, ovde piše M, D0 po DT.
A pošto je D0 po DT poznata stvar da je 0, dakle to je jednako 0, vi nemate više diferencijalnu jednačinu. Vi ste pojeli diferencijalnu jednačinu tako što ste stavili da je ln konstantno i da je jednako 0. I zato se zove algebarska degeneracija. Dakle, vama je kalem postao vrlo specifičan element. On vam je postao, ajde sad neću baš toliko da teoretišem, V ln jednako 0, postao mi je nulator. To je element koji ima i struju i napon na svojim krajevima koji su jednaki 0. Ok. Doduše, to što je nulator nije uzrok toga što je napon nula, nego je posledica stvarne karakteristike elementa. Ali kada bih ovde stavio nulator na mesto LM-a, ništa se ne bi desilo u kolu, rešenje bi ostalo isto. Nemojte ozbiljno da mi shvatate, ovo je teorija kola, dakle nije nešto što je za energetsku elektroniku toliko fundamentalno. Dakle, VLM je jednako nula. Aha, dobro. Struja je jednako nula. Evo, struja je jednako nula. Ovde struja počne da raste ponovno. VLM je jednako nula, evo ga ovde. Ovde će da bude VIN, vertikala, tačkica, crtica, tamo, ovde, tako. Dakle, to smo završili, VLM smo završili. D4 smo završili, D3 nismo završili, D1, D2 smo završili. ILM smo završili. VL, ok. Ako vodi D4, nemam šta dalje da mislim. Dakle, VL će da bude tako kako je, dakle, završava samo periodu. Dakle, ostaće na minus V out. I to je to. I ovde imam volt second balance. Volt second balance mi kaže ovo. Dakle, sad znam da mi je NVIN, N nije M, nego N, samo sekund, kad se prođe pola sata. Znam da je NVIN minus V out, NVIN minus V out, puta D, minus V out, minus V out, minus V out je puta D prim, dakle ovo ovde je DTS, ovo ovde je D prim TS, dakle puta D prim jednako 0. Odatle dobijem da je N, D, V, I, pa imam minus V out puta D i minus V out puta D prim, D plus D prim je 1, prebacim na desnu stranu, to bude jednako V out. I sada napišem ponovo ovu jednačinu na pristojan način, dv out jednako n puta d puta vin, što sam vam nagovestio već na samom početku. Kako sam to dobio? Iz volt second balansa, i taj volt second balans mi je to rekao odmah kada sam saznao kakav je napon na kalemu. Čim znate napon na kalemu, u continuous conduction modu znate koliki je izlazni napon. Ok. VS1, VS2, VD1, VD2 ću da ostavim za sada, dakle ovo ću da ostavim pod znakom pitanja, ovo će biti znak pitanja, ovo će biti znak pitanja i ovo će biti znak pitanja. Šta se događa sa diodama D1, D2? Diode ne vode, njihova struja je na nuli. To smo završili, dakle i ovaj dijagram je gotov. ID3, pod ovom pretpostavkom, koja je prilično razumna, dakle ako su idealne diode, pretpostavite sad da su idealne diode, dioda D4, dioda D3. Idealne. Ova vodi. Šta vodi? Vodi struju kalema. Napon na njoj 0. Napon na diodi D3 koja ne vodi ništa, koliki je 0. Dakle, koliki je napon na primaru? Imate dve diode, od kojih ne vodi dioda D3 nikakvu značajnu struju. Ovde je napon 0. Zašto je napon 0? Sa prilično slabim argumentom. A slab argument je da je ILM jednako 0. A ILM zna da ringuje napon na njemu. Međutim, ovde će upravo dioda D3 da ubije ringi. Dakle, ako je ovakva situacija, ovde 0, ovde 0, čak i da vodi ova dioda D3, onda će napon odavde do ovde biti 0. Ako je napon n puta 0, dakle 0 kroz n puta 1 će da bude 0, dakle odavde do ovde imam 0. Ako je u kratkom spoju transformator, a čim imate jedan namotaj da je u kratkom spoju, ceo transformator je u kratkom spoju, tada struja magnetizacije ostaje kako je bila, ostaje konstantna. Onda je bila na nuli. Prema tome, ništa se ne događa i imate rešenje kola. Dakle, potpuno je čista situacija u slučaju da su diode D4 i D3 idealne. Ono što ostaje sporno šta je sa diodom D3. To je ono što vam nisam možda objasnio lepo prošli put, pa da objasnim sad. Ako su idealne diode D4 i D3, potpuno imate rešenje, nikakvih problema nema. Dakle, napon odavde do ovde je nula, on je uzrokovan time što je ILM na nuli, i sve je rešeno, struja diode D3 je 0. Ok. Šta je problem? Problem je u tome što ja vama postavljam pitanje. Imam karakteristiku diode koja kaže ID3,
i imam ovde VD3. I ja sam našao rešenje kola da se nalazi ovde. Kakva je karakteristika elementa? Karakteristika elementa kaže da je ovde dioda on. Karakteristika elementa kaže da je ovde dioda off. A sad ja vas baš pitam, a kako je dioda ovde? I to ono što sam vam rekao. Upravo to pitanje će da otvori temu i onda ćemo da uzmemo da unapredimo model i vidjet ćemo da je dioda provodna, ali ko da nije. Njena struja će biti prilično nebitna. Ali to da bih otvorio kao pitanje, moram da koristim drugačiji model dioda od onog modela koji koristim sada. Ovo pitanje je duboko teorijsko i praktično nikog svemirski nije interesovalo do Martina Haslera. Sećam se u Boulderu kada sam radio doktora da smo se Max i ja zavitlavali na tu temu, ovo nam je stvarno preča posla, nego definišu posebno stanje diode za 0,0. Do duše to formalno ima smisla uvesti za neke duboke teorije, ali kažem praktično, ako je struja diode 0, ona je meni neprovodna, ako je napon na diode 0, ona da li je provodna ili nije provodna, rešit ću preko struje. Dakle, to je to. Struje je ona koja mi kaže da li dioda vodi ili ne. Dakle, ja preko toga sudim. Naravno, postoje različite mišljenja. Ali u ovom konkretnom slučaju, kažem, potpuno je sve jedno kad se nalazite u ovoj tački, da li je dioda provodna ili je dioda neprovodna. Ono što je meni bitno, to je da se ja nalazim u toj tački. A kako ću ja nju da karakterišem? To je moj problem. I ovako je onako, provodna dioda je neprovodna dioda. To vam nije prirodni zakon. To vam je vaše tumačenje. Dakle, imate neki napon na diode, imate neku struju diode. Dioda vam je to rekla, ništa više. Ona ne deli svoje provođenje na provodnu i neprovodnu diodu. Ona ima karakteristiku elementa kakvu ima i ona se u skladu s tim ponaša. Prema tome, kako ćemo mi za našu percepciju da tumačimo ovu tačku, that's our problem. To ne zanima diodu uopšte. Ok, to smo završili. Posle ćemo da dopunimo tu priču sa popravljenim modelom. Dakle, šta se tu zapravo događa? Da li dioda zaista vodi ili ne vodi? Ok? Takozvane pricine diode, vaše. E sad, šta ćemo da rešavamo sledeće? VD1, VD3, VD4, VD3, VD4. VD4, ona vodi i to žestoko vodi, prema tome napon je na nuli, i to je izvesno na nuli. Evo ga ovde da zatvorim periodu, NVIN, i evo ovako da zatvorim, i to je to. Srednja vrednost napona VD4 je ono što prolazi na izlaz, a to je NVIN puta D. Dakle, to smo mogli i na taj način, znajući karakteristiku L filtra, da srednja vrednost napona na ulazu L filtra prolazi, da odredimo izlazni napon. Dakle, sve se slaže. Struja kondenzatora. Trivijalnost posebne vrste je da ID3 nisam ucrtao, ID3, evo ga, na nuli je, po pretpostavljenim modelima. Evo ga ovde i nula. Popnemo se gore, to je to. Ovde se vraćam na I0, kao što sam vam obećao, ovde je I0, tako, tako, spustimo se, evo da, to je to, i to smo završili. VD3 je ostao nerešen, međutim, on postaje rešen tako što vam LM uslovi, čekajte da vidite šta, uslovi vam da vam je napon odavde dole 0. Ako je tu napon 0, to se preslika, pa vam napon na diodi bude 0. Dakle, šta imate sada? Imate da vam je VD3 u ovom segmentu jednako 0. I imate da vam je ID3 koji piše negde ovde, evo ga ID3, ID3 jednako 0. I sada je ceo zaplet nastao oko toga da se nalazi u spoju provodne i neprovodne diode na karakteristici elementa i pitam se da li je ona zaista provodna ili ona neprovodna i šta se tu događa. To ćemo da raščistimo malo kasnije. Okay. Evo ovde da zatvorim periodu, prema tome ID3 sam završio, ID4 sam završio, IS1 i IS2 sam završio još ranije. Ok, VD3, evo ga VD3 je završen, VD4 smo završili, struja kondenzatora, ok, struja kondenzatora. Kirchhoff zakon za struju ovde, kaže ovako, da je IL jednako IC plus IOUT. Srednja vrednost, IL srednje je jednako IOUT, pošto je IC srednje jednako 0, IC srednje jednako 0, to je ampere second balance. Ok. Ako je to tako, IC je jednako IL minus IL srednje. Gde je IL srednje, gde si IL? Ja ga ne vidim, negde sam ga crtao ranije. Evo, ako neka bude sajan, to je isto jedan od neomiljenih flomastera, pa još uvijek piše. Evo ga. Ovo će biti IL koji je jednako IL srednje. Ja iščupam iz tog IL srednje, to IL srednje
i evo srednji, čekajte se. Ne treba ni crta gore da ne preterujemo. A kad sam već pisao da napišem sve IL jednako IL srednje, i to je jednako I0 plus I1 sa 2. I sad kako crtam IC? Iščupam to veliko IL od malog IL, pa dobijem ovako nešto. Potpuno isto kao kod bug konvertora bilo koga, što je potpuno očekivano jer ovo bug direct konverter. Ovdje će biti I1 minus I0 sa 2, a ovdje će biti I0 minus I1 sa 2. Zatvorim periodu i IC završi. Dakle, kod IC-a nikakve pameti nije bilo, ništa nismo mudro smislili vezano za IC. Ok, to je to. Dakle, potpuno isto kao kod bug konvertora, nije bilo nikakvog smisla da se filozofira. Šta smo rešili od znakova pitanja? Ovde više nemam znakova pitanja, je li tako? Ovaj znak pitanja smo rešili, a on je rešen preko LM-a. Dakle, to je to. I četiri znaka pitanja su ostale. Četiri znaka pitanja ćemo da rešimo tako što ćemo da napišemo jednačine. Jednačine kaže sledeće. Imam prvo da je... Gde da pišemo jednačine? Dakle, ovo je oslobađanje prostora za pisanje. Dakle, to je treći segment, i u tom trećem segmentu ja pišem jednačine sa namerom da rešim VS1, VS2, VD1, VD2. I kaže ovako, prva jednačina VD1 plus VS1 je jednako 0. Druga jednačina kaže da je VS2, VS2 plus VD2 jednako 0. I sad ćemo malo to da ukrstimo, ali ja znam da je VLM jednako 0. VLM je jednako 0. Pa ću to da iskoristim i onda gledam popreko. Znači, VS1 minus VD2 je jednako 0. Prevod je da je VS1 jednako VD2, jer je VLM jednako 0. Dakle, za razliku od flybacka, gde sam imao problem zbog VLM-a koji nije bio 0, sada imam VLM koji je 0, koji mi pojednostavljuje stvari. Ok? Aha. Ko je rekao da je VD1 plus VS1 jednako 0, to sam bio ja. Naravno, šta sam mislio? Mislio sam na ovo, a njihov zbir nije nula, nego i njihov zbir vein, a bliži se kraj časa, pa ja već gledam kako da ubrzam i hvata me panika, pa zbog toga kad želite da ubrzate, ispadne sporije. Dakle, zbirovi napona su vein, evo, odavde do ovde, dakle, ovaj plus ovaj, čekaj, ih napišem da bude jasno, plus minus VD1, plus minus VS1, plus minus VS2, plus minus VD2. I šta još imamo? Imamo situaciju, dakle šta smo rekli, VS1 jednako VD2 i da je VS2 minus VD1 jednako 0. Zašto sam napisao ovako? To znači da je VS2 jednako VD1. Zašto sam pisao na ovaj način? Pisao sam na ovaj način zato da bi mi bile sve nepoznate na levoj strani. Ok. Šta znate dalje? Uzmete, računate rang matrice i vidjet ćete da je matrica ista kao i u slučaju flybacka. Jedino je right hand side drugačiji. Dakle, opet biste mogli da napišete sistem jednačina koji bi izgledao ovako, ovde jako zgodno da se piše. Dakle, VS1 1, pa VS2 0, pa VD1 0. Dobro. Onda 1, 1, 0, 0. Pa onda VS1 je 1, VD2 je minus 1, ovde 0, 0, i ovde 0, 1, minus 1, 0. I ovo treba da množim sa VS1, VS2, VD1, VD2. Samo da vidim, VD1, VS2, jeste, to je to. I to treba da mi da jednostavniji right hand side vektor nego u slučaju flybacka, pa sam ja to podsvesno prebacio se sa flybacka na forward jer mi je bilo lakše i napišem ovde vin, vin 0, 0. I sad vi uzmete i primenite Kronecker-Capelliju teoremu i kad to uzmete i uradite, vidjet ćete da sistem ima beskonačno mnogo rešenja po Kronecker-Capelliju, to sam vam već pokazivao i jedno od tih rješenja, jedno, možete da dobijete koju možete da nacrtate. Ok, kako ćemo da ga dobijemo i kako ćemo da ga nacrtati? Kako ga dobijemo, nacrtat ćemo ga lako. Dakle, pretpostavite iz razloga simetrije, a to je inače čista glupost, dakle, da vam je V,
S1 jednako VS2. Naprimjer, ili da mi VD1 jednako VD2. I šta ćete dobijeti u tom slučaju? U tom slučaju kažem, aha, dobro, da li mogu da nađem rješenje za taj dodatak na jednačine? Mogu. Dakle, VS1 jednako VS2 uzmete pa zamenite svuda da bude VS1. I kad to zamenite da bude VS1, ja ću sad da zamenim flomaster, da vidite taj trik kako se to radi, onda uzmem ovde, napišem VS1, jer nije više VS2. I isto tako ovde napišem VS1. Ok. Pošto su ta dva jednaka, pogledajte šta imam. Imam jednačine VD1 plus VS1 je VIN, a VS1 i VD1 su isti. Prema tome, ovo VD1 mi postane isto što i VS1, pa dobijem da mi je VS1 jednako VIN pola. I iz donje jednačine dobijem da je VD1 jednako VIN pola. Iz ove jednačine dobijem da mi je VD2 jednako VIN pola. I naravno, ono što je preostalo je VS2, za koji sam pretpostavio da isto što i VS1, VS2 je jednako VIN pola. Dakle, sve se nalazi na popola. Naravno, ovo je čista prevara koja je napravljena da bi se nacrtao nekakav dijagram. Dakle, to je jedno od beskonačno mnogo rješenja. Ja uzmem ta rješenja pa nacrtam. Ako pogledate knjige iz energetske elektronike, teško ćete da vidite i ovaj konverter nacrtan. A ako ih vidite nacrtane, nećete da vidite ove dijagrame napolju. To je nešto što će vas da iznenadi u praksi. Što u ostalom nije loše, zašto bismo to držali i u knjigama, mogu i konsultanti nešto da rade. Naprimjer, ja. Dakle, evo. Ovdje će biti VIN pola. VIN pola. Da, to da studenti misle da mi njih maltretiramo da oni nauče, a zapravo my point je da nama super odgovara da vi ne znate ništa, jer što vi manje znate, to više konsultinga za mene. Naravno, to je suviše nepošten pristup poslu, tako da ga ja neću praktikovati. Moj cilj je da naučite, ako nećete, šta da radim, život je tako. Ok, onda, ovde će opet biti VIN pola. I ovde će opet biti VIN pola. Dakle, vidite sa kakvom radošću ja ovo crtam, zato što se lako crta. I ovde će opet biti VIN pola. Ok. I šta je još ostalo? Dakle, ovde vertikala. Ovde vertikala. I da zatvorimo periodu. Zatvorimo periodu. Onda ovde VIN pola. Onda ovde zatvorimo periodu. Ovde piše VIN. I ovde piše VIN. Na VD2, VD1, dobro, dobro, to se sve slaže. Ovde će da bude VIN pola. I ovde će da bude VIN pola. I šta smo radili? Ovo je gotovo. Ovo je gotovo. Ovo je gotovo. Ovo je gotovo. Ovo smo završili još davno. Ovo smo završili još davno. I sve dijagrame su završili. Naravno, šta kaže istina? Istina kaže da ono što ćete da vidite, to je da će vam zaista biti VS2 i VD1 jednaki. Ok? To će zaista da bude. Da vam je VD1 jednako VD1, gde je VD1? Čekajte polako, gde je bilo dioda D1? Evo, D1, VS2. VS2. I da vam je VD2 jednako VS1. Ok? Čekajte da ih ja nacrtam ponovo. S2, ovde je bio S1, ovde je bila dioda D2 i ovde je bila dioda D1. Svi su vraćeni nazad. Dakle, to će zaista da važi. Međutim, ono što vi ne znate zapravo zašto će da važi, zato što je u šlusu transformator. A on će da bude u šlusu zato što će zapravo dioda D3 da vodi, što će biti početak sledećeg časa. Malo pričam o toga. Ali, nećete da znate gde se oni tačno nalaze. Dakle, vi ćete da dobijete u realnosti rešenje gde su ovi zaista jednaki, ali ćete jednu dummy variable moći da birate. Naprimer, VD2. A VD2 će da vam se nalazi između nule i između VIN. Prema tome, vi ćete se nalaziti sa vašim rešenjem ovde negde. I sa ovim rešenjem ćete se nalaziti ovde negde. Šta ćete da vidite? To zavisi od sonde kako ćete da zakačete i kako ćete da gledate i koliki su paraziti. Međutim, ako istovremeno gledate ovde i ovde, imat ćete iste napone. Dakle, ovaj napon će biti jednak ovom naponu.
Zašto? Zato što je transformator u šlusu. A on je u šlusu zato što T3 zapravo vodi, ali njena struja koju vodi je bedna. Ok? To je nastavak na sledećem času. Pauza bez brisanja table da završim kafu.